Ma dove è questo, dete? Che vuole più vostro di giudice? No,
Thank you.
Ajde, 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 ajde,
Brasília. Easy, right?
Thank you.
Idi gore, Baske, priđi gore, Baske! Ajde, mi se bolje plan, Thank you.
Thank you.
dalje. Nije tako, nego pa.
Žuti karton za Brkić gore na broju 4 iz ekipe Zemlja. Thank you.
za navoj ekipi Slogi, iz igre izlazi Petronijević Miroslav sa brojem 10, u igri je Mihajlović Zoran sa brojem 30. Thank you.
Thank you.
Thank you.
karton za Reljić Miloša sa brojem 99 i za ekipu Sol. Ajde, samo ti sali. Ha? U sali još. Stam, Ljubo! Bliže, bliže! Bliže! Yeah.
igre ulazi Jakšić Marko sa brojem 11. Thank you.
Trener ekipe Sloga i Maksimović Nebojša kao trener ekipe Zemun koji je na ovoj utakmici odnela i pobedu. Vama kao gostu i pobedniku dajem prednost, izvolite. Hvala, prvo da vas pozdravim sve ovde. Ja volim da dođem ovde u Petrovac, da pravo kažem, igrao sam i kao igrač i kao trener nekoliko puta. Jedna odlična fudbalska atmosfera, prvenstveno uvek su ovde dobre utakmice. Danas smo imali više sreće, uspeli smo da damo gol i da pobedimo utakmicu. Činjenica da je cela utakmica bila jako, jako interesantna, puna tenzije, puna ritma, jednostavno vidi se taj strah i pritisak veliki kod igrača jedne i druge ekipe, jer se 90 ekipa bori za opstanak u ligi. Liga je čudna, da vam pravo kažem, zato što prednost domaćeg terena više ne predstavlja ništa, jednostavno nemate šta da izgubite na strani, ako se malo dobro zatvorite, napravite neku kontru kao što smo mi to uradili u nekoliko navrata, rezultat dolazi. Mi smo ovako otprilike izgubili isto prošlu utakmicu, ali kažem, morali smo negde da probamo da vratimo bodove. Imali smo sreće danas, bili smo raspoloženi, za razliku od Petrovca koji je pokušavao na sve moguće načine. Naravno, radi se o jako, jako kvalitetnoj ekipi koja je predvođena mojim kolegom, iskusnim gospodinom Đorđevićem, koji je motivisao svoju ekipu non stop da i oni daju gol, da eto kažem što kažu. U ovoj ligi je najbitnije dopisati nego prepisati. Mi smo, kažem, uspeli da jednom dobrom, disciplinovanom igrom tokom celog dela utakmice, koliko se igralo 95-6 minuta, da budemo koncentrisani i da napravimo jako, jako malo prilika za Slogu, jer smo znali da posjeduje zaista kvalitetne igrače i da se radi o odličnom timu. Uspeli smo da pobedimo, da odnesemo 3 boda, da tu utakmicu koja je bila prošla nedelja kod nas kući, da vratimo, da tako kažem, 3 boda. I naravno, veliko samopouzdanje, velika satisfakcija za nas da na jednom ovako teškom terenu dođemo do bodova. Realno, nadali smo se da bi mogli da dođemo do jednog boda, međutim, splet okolnosti je takav što kaže, lopta je okrugla, završila je u mreži Petrovca, nije u našoj, mada je mogla, ali kažem, fudbal je taka igra, zato je zanimljiva i još jednom sve čestitke mojim igračima, zaista odlično pruženoj partiji, na jednoj kvalitetnoj, disciplinovanoj igri, ekipi Petrovca na isto tako korektnoj igri, eto kažem, danas nisu imali sreće, mogli su i oni do boda na kraju, mogli su i da pobede, fudbal je takav i to je to. Još jednom sve čestitke i Slogi, hvala na gostoprimstvu, zaista sjajnom gostoprimstvu kao i uvek ovde u Petrovcu. Mi se okrećemo sledećoj utakmici, nema mnogo vremena za radovanje, jer ako pogledate program, u narednih 50-ak dana igramo 10 utakmica, to će biti svaka sreda, subota, sreda, subota. Mislim da imamo i potencijal da možemo da izguramo ovu godinu jako dobro. Još jednom sve čestitke Slogi i nema razloga da se brinu za opstanak u ovoj ligi. Čestitke i vama, nema vremena ni za opuštenje, ni za što, samo da pomenemo da je pogodak za vas postigao Basara Marko. Toliko, Dragane, izvolite vi. Pa evo, prvo želim sve da vas pozdravim, da kažem da smo posle one pobede u Lazarevcu očekivali upisivanje novih bodova, tako se i pripremali, iako sam imao dozu rezervisanosti kod sebe u stručnom štabu, kod prenosione igrače, da se radi o protivniku izuzetno kvalitetnom igrački, dobro vođenom i protivniku koji će doći da igra na rezultat. Znao sam to, tako pripremao ekipu i mislim da smo ušli jako disciplinovano u utakmicu. Imali nekoliko, da kažem, polu šansi, imali ogromno veliki posed lopte i onda jedna kapitalna greška gde je petorica igrača ispred lopte, slabo zatvaranje, korekcija i primljen gol. Evidentno je da određene ekipe ne mogu da istrpe taj pritisak, da kažem da treba da prelomi ekipa
da dođe do pozitivnih rezultata, a danas se to vidilo na našoj ekipi da kako je vreme odmicalo, mi smo sve bili nervozniji, iako mislim da smo danas mnogo, mnogo više zaslužili nego što je poraz od 1-0. Da se ne vraćam, imat ćete snima pa pogledajte koliko šansi, koliko poseda lopte i jako sam skretao pažnju cele nedelje da će protivnik doći takmičarski, da se odnose prema svakom autu, prema svakom detalju i da će tako se pripremati. Na kraju je protivnik i uspeo da nas isprovocira gde smo izgubili dosta u vremenu. Igračima ne mogu ništa da zamerim, sem toga da nismo sproveli ono na terenu što smo pripremali u slučionici u određenim segmentima igre, da budemo disciplinovani, da budemo, da kažem, drski, jer uvek na strani nailazimo na protivnika izuzetno motivisanog, takmičarski spremnog za svaki detalj u igri. To danas mi nismo bili i mislim da nam je više trebalo želje, htenja i upornosti. Ne mogu ništa da zamerim protivniku, čestitam na fer i korektnoj igri, na takmičenju, nosio na 3 boda, normalno više sam želeo da smo mi ti koji danas treba da se radujemo. Danas se ne radujemo, iako ja verujem u ovaj tim, verujem u ovaj klub da je na dobrom putu, da obezbedi stabilnu luku do kraja prvenstva i da ostane tu gde mu je mesto. Još jednom, čestitam svojim igračima na htenju, ali određen segment igre morat ćemo da radimo na tome, odnosno da sednemo, da presaberemo neke svoje stavove kad je igra u pitanju i da to rešimo. Ima dosta utakmica pred nama, 10, kako reče kolega, ima dosta bodova u opticaju, vidite da je prvenstvo tako kako jeste, možete da izgubite kući, na strani donesete 3 boda, da ova liga trpi samo takmičenje i mislim da fudbalski ljudi moraju više da prate ovu ligu, jer ona izuzetno zahteva i mnogo toga pokazuje kad je fudbalski kvalitet u pitanju. Samo toliko, još jednom hvala. Hvala i vama još jednom i još jednom na kraju čestitamo Slogi na divnoj igri i naravno ekipi Zemun i na fair igri i na pobedi. Hvala vam puno još jednom i više sreće za Slogu u sledećoj. Hvala i vama.